naš čestiti kneže. Od kako smo rođeni od majki i očeva naših, samo smo za Boga i za tebe znali. Bog nas je podizao, a ti si nas hranio i učio nas kao sopstvenu decu. Obasipao si nas poklonima kao svoje rođene sinove. Voleo si nas kao svoju rođenu braću i video si u nama svoje verne prijatelje. Miloše, i sada, kako može biti teško da se umre za tebe u bici i ognju, da se umre za našu veru i otadžbinu? Zato nemojmo žaliti sebe. Moramo se boriti. Nema boljeg razloga da umremo i pomešamo sebe sa zemljom našom, nego da umremo za večiti život. Nemoj da štedimo naše živote. Postanimo živi i besmrtni, uzor za one koji će doći. Nemoj da se plašimo od strahote što visi nad nama i našeg đavolskog krvnika. Moramo se boriti protiv Ismailičana, čak i kad nam mačevi njihovi odrube glave naše, njihova koplja probiju naše grudi i smrtno uzme živote. Ipak moramo biti ovu bitku protiv krvnika našeg. O, braćo i drugovi ratnici, hajde da preuzmemo teret od naših predaka ratnika koji su se borili u ime Hrista i tako postanemo slavni. Hajde da pokušamo. Mi smo pokorni jednoj ljudskoj vrlini, junaštvu, i neka jedna grobnica bude naša, i neka jedno polje uzme naše kosti, i neka nam raj nebeski pruži dobrodošlicu u najlepšem svetlu duginih boja. O, Gospode, duše naše su u tvojim rukama. da nikom je drugom napit neću, već u zdravlje vojvode Miloša. Ja ću otići sutra na Kosovo i zaklaću turskog car Murata i staću mu nogom pod greoci. Miloše!